Mene čudi da eto Kinezi nisu došli do toga da je hrišćanski bog u stvari bio Kinez, što da ne. Ali oni imaju svoju veru i oni su nešto drugo, baš ih briga. Kinezi u principu baš briga za Zapad. Zapad nestaje demografski. Šta to nije? Pazi, civilizacija stara 6000 godina. Kaže, pa naša je budućnost. Šta nas briga? I za Ameriku i Evropu. Trenutno mora. I su tu. Moramo trgujemo s njima ovo, ono, levo, desno, ali što se tiče neke daleke budućnosti, recimo od 1000 godina, pa njih neće biti. A kako možda kaš Kineza neće biti? Za 1000 godina? Ne, možda to kaš nikako. Mogu da se svedu na 100 miliona, ali će ih biti. A bela rasa će nestati. To je poznato, već odavno se to zna. Ako se nastave ovakvi trendovi, a i negativni trendovi ne mogu da se preokrenu. Ovaj problem s kojim se suočava i Srbija i svaka zemlja evropska, kako povećati natalitet. Džaba ti daješ, na primjer, i 100.000 dinara za rođeno dete. Kad ti imaš emancipovane žene koje... Pazi, sa emancipacijom žene ne bi bio problem kad žene ne bi htjela budu muškarci. I to je Nikola Tesla rekao 26. godine. Zašto je protiv žena? Kaže, vidim da će ovaj proces emancipacije dovesti do toga da one budu muškarci i da hoće da one vladaju kao što su muškarci vladali. E, kaže, to mi se ne sviđa. Dakle, zašto ne može? Zašto ne može se preokrenuti? Postoji jedna zagonetka koju društvena nauka uopšte ne može da reši. Ni evropska i svjetska. A to je, sve proističe iz načina života. Način života kao takav je teško uhvatljiva. Bazi, svako od nas zna šta je način života. Zato što živimo u načinu života. I svak će reći šta mi priča, pa ja znam šta je to. A kad ti pita, ajde reci šta je način života. Zbunit ćeš se. Svako od nas zna šta je vreme. Ne pogrešimo. Kao klinac zna šta je vreme. Nemam vremena. Žurim. Imam malo vremena da stignem u školu, da ne zakasnim na čas, lebo desno. Omatori šidite, pitaju, dobro, recite nam šta je vreme. Ne znaš. Sveti Avgustin je rekao... Naš najveći neprijatelj. Ko? Vreme. Da. Sveti Avgustin je rekao, znam šta je vreme sve dok me ne pitate.